Ponovo je nevidim tisto. Imam problem, nemam vidljiv kontakt, moram u penjanje. Iznad piste ste sada 9.1. Možete se zadržati lebdenje iznad piste. Javite ako ugledate ispod vas, jer tačno ste na pragu 3.0. Ne vidim je, imam 140 metara. Vi ste tačno iznad praga 3.0, 9.1. Jel vidim nešto?